I vratili smo se nazad posle, pa mogu reći, kratkih reklama i vreme je da vam predstavimo i ugostimo prvog gosta u našem jutru. U srcu Beograda nalazi se jedan servis koji je po mnogo čemu poseban. A pre svega po tome što je ovom starom zanatu i da mladić da neki novi život i nadu da ipak neki stari zanati ne odumiru. Ali da mladite kako mogu da se uspešno bave ovim poslom. Njegovo ime je Milenko Božić, poznati kao Mičko, drži servis Mičko, bavi se restauracijom obuće, tašni, kofera i sve ono što je vama drago, a želite i volite da nosite. Dobro jutro. Dobro jutro, Mičko. Si dobro? Dobro jutro, odlično, kako ste? Da, zovem Mičko ili po imenu? Mičko. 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 A svi te znaju kao Mičko? Tako je. A da. Ne, u suštini, da god odem onako, nije ni Mičko, ja kao ćao servis Mičko. Tako da sam prezident servis ovo Mičko. Imaš tako, i prvi i drugi servis. Od prilike, to. Ja, kako si nam ovog jutra? Joj, dobro, kako se zove... Nije loše. Nije loše. Radno, radiš, napravi si pauzu, da ti ovo kao odmor, pošto verujem da si u poslu dosta. Ovo je jedno od rekih jutara da nisam na poslu, tako da... Ali sad ćemo za koji sat. Da, baš malo smo komentarisali dok nismo ne ušli u live, da radiš bukvalno od jutra do mraka i da nenormalno dugo se sada čeka na neke stvari, zato što se ono ljudi donose dosta i obuće i torbi i kofere i više, ja ne znam šta ti se može da popraviš. Bukvalno sve što ljudi koriste, sve što nose, mi to možemo manje više da sredimo, tako da sam dijapazon usluga je stvarno širok, tako da... Da. Ja sam bila fascinirana tobom zato što sam pratila tvoje klipove na Instagramu. Kako ti zapravo od torbe koja je stvarno uništena napraviš kao da je bukvalno izašla sad iz radnje. I to nije bilo kakva torba, nego ti radiš reparaciju torbi koje su i tekako skupe. I rekla si da jedan trenutku si imao na onome, kako se zove? Pultu. Da, pultu, bukvalno sumu novca koja ne može se zamisli. Znači, u obući i u torbama. Pa u suštini dešava se vrlo često da ljudi donesu, ono, ne znam, 10, 15, 20, 30 pari obući kao e, Mičko, pa meni ti treba za sutra. Okej, okay, treba mi za sredu. Može sreda, prva sreda u septembru otprilike da ide. Sljedeće godine. Tako. Ne, stvar je u tome, generalno, ajde, ako gledamo na to, generalno možda 1% ljudi popravlja svoje stvari, da ih popravlja više, tek ne bi moglo da stigne da se odredi. I ljudi misle, ako je došao kod majstora, sada to će mi sutra rešiti. A donovo, ne znam, 500 ljudi još robu, ne mogu za sutra. Koliko ti potom da središ eto, jedan par obuće? Ili pa, jedan par torbi? Sad sve zavisi opet od samog posla. Od toga koliko je sam posao zahtevan. Konkretno torba, tako da smo radili restauraciju, posao je bio, mislim, 10 ili 11 aktivnih sati rada. Da se sve to lepo ručno proši, da se vrati. Uvijek to može da se, mislim, odredi za sat vremena, nije sporno. Samo za sat vremena dobijemo jedan efekat i jedan proizvod. Za vreme koje smo uložili dobijemo drugi te neki, znači efekat, odnosno ono što je kako treba. A što bi rekao, koliko par toliko muzike? Koliko vremena uložiš u nešto, toliko će biti to kvalitetno. Tačno. Evo, sad možda interesuje ljude, sad dolaze, pričamo, to su brendirane stvari koje dosta su skupocene, ali ima i onih koji nisu, jel tako? I koji, mislim, koji nisu toliko skupocene, jel cena zavisi od sada, ako sam donao, recimo, neku jako, jako skupu, 100.000 evra košta torba, ako može, ne mora, dobro, 1.000 ćemo reći, 1.500, ili ona koja košta 60. Jel razlika, pošto ipak to je... Jeste razlika, samo u stvari u tome sve zavisi šta klijent očekuje. Čovjek koji mi je donao torbu, mušterija, znači torbu, ne znam, 1.000-1.500 evra, on to želi da mu suri da se ne vidi, da proizvod bude kao nov. Čovjek koji mi je donao torbu od 50-60 evra, ej, Mičko, sredi mi to, zakrpi mi, da može da mi služi. Ako ti inače želiš da ti ja napravim to da ti služi, jedna ti je cena. Ako želi da napravim da ti bude perfekcija, to je već dosta skuplja cena. I stvar je u tome, jedan posao, ne znam, traži sat vremena, drugi traži 5 sati. Ne mogu isto napaviti sat vremena i 5 sati. Tačno. I to je to, i tu imamo suštinu zapravo, neko želi to da mu bude upotrebljivo, samo isključivo tako, bode mi pocepalo se, samo mi stavili, otpala štikla, samo zakače da mogu da funkcionišem, a neko želi da se to samo vidi. Jel ima i toga? Da, ima u čemu je stvar, naj to mi se dešavalo bilo, mislim da je prošle godine bilo, čovjek koji s torbe na torbu skida logo od brenda i našiva na drugu torbu.
kupi, znači, ne znam, kinesku torbu 1000-2000 dinara. Aha, da, da, da. A ne znam, tipa ženi je pre 15 godina kupi neku firmiranu torbu. I dođe, ća Mičko, skine mi ako možeš logo odavde, tu ga pozicioniri, tu ga postavi, sve vrati, ništa, ono, našim etiketu, to je to. Kakva genijalnost! I to mi se dešava, pa više mi bit ona kako se zove, da to piše. Da, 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 da. To je to. Da bude brend. Zamisli, imaš kao, wow, kao koliko torbi imaš, a zapravo se prebacuje sve. Zapitajte mozak, se sad. Mozak, da. Jesi imaš neke tako neke čudne zahteve? Šta je bilo još? Ne znam, imao sam interesantna situacija da je čovjek je čuo za našu radionicu, došao do one cipele, odnosno došao malo onako bio pripit, da kažemo, kako se zove, pred kraj radnog vremena. Ja, Mićko, trebaju da mi se srede, ja opet ono čeka se, ne znam, u tom trenutku bilo 15 dana, rekao ne mogu da stignem. Ja znam tvog prijatelja, vamo tamo, rekao ajde, dobro da vidimo, skinem cipelu, ništa malo ispolirano koliko je moglo. Rekao, to je to šta je moglo, ako želite da u potpunosti ja se ne vidim, mora mi se ostaje i obući. Ja rekao, donesite ono sutradan, jer kapiram, u tim cipelima nema kako da ode. Izu se čovjek, stavi cipelan na pult, doviđenje, prijatelj, izađe čovjek u čarapom. Da, to mi je bilo. I devojci sam od jednoj klijenta ispričao istu priču, isto devojka skinula neke mokasine, spadrila šta imala, ostavila ništa, Mićko sredi, odio na bosa. A dobro, ja bih ti iskreno ostavila to, ali da mi je auto tu ispred. Sada, nisam baš siguran da li mi bio baš. Pogotovo što je došao malo veseliji, da bolje da nije došao kolima. Da, to je bilo površno. Reci mi, sad, odavno je, to je običanska radnja, odavno traje, ali tako? Jeste od uvek radili i torbe i kofere i mislim sve to što ide sad danas što ljudi traže da restauriraju ili je to na početku bila samo cipela? Pa, u suštini tata je osnova, da li kažem, poslovanje krenuo da radi, svidela mu se sama usluga, da kažemo, šivenja popravki. Prvo smo krenuli, recimo, te torbe pravili se čak davno i proizvodili smo, imali smo proizvodnju torbi. Posle je prešao polako na popravku obuće i otac on mu, kažem, i dalje radi, ali on je opet, da kažemo, lokalni majstor, da tako kažemo kako se zove. Ja sam već od, ne znam, 2014. ako se ne varam, kad sam ušao u posao, tad sam napravio sam servis Mićko i tad sam krenuo da gradim taj neki kvalitet brendi i tako dalje. Vaša radnja je otvorena 1982. ako se ne varam. Tako nešto, nisam ja siguran. Dok si bio, ti si 95. godište. I to neko djetinjstvo proveo sa tatom i onda si imao želju da postaneš i da radiš kao tata? Pa, prvenstveno je bilo kako se zove, dok sam bio dete, ništa primio se jak, ništa ću ja 7, 8, 10 godina. Mali majstor, ja sam param, on je rajfiš, ja sam bukvalno 7, 8 godina sam paro, ono, bila je moja neka odluka, svidjelo mi se tada i kao detetu, ali nisam nikad želio da radim ovaj posao. Svarno? Što ti želeo? Teo sam da budem, ne znam, fizioterapeut, znači neka medicina, to mi je bila zamisao. I na kraju želio sam da upišem i medicinsku, nisam upadnem u frizersku, radio sam bio kao frizer neki godinu dana, nije mi se svidio posao i onda sam krenuo kod tate malo po malo da raduckam i... I sad si najbolji u svom poslu. Da. Sad si i tatu nadmašio. Što je tata rekao, gde ja sad dok ti produži sve što ono što je tata ima želju da ostvari, da napravi, da uradi u poslu, manje više da sam sada ja odradio, naravno uz njegu u neku pomoć, podršku, pa tako da gradimo malo po malo. Odlično. Zajedno je sve lakše, ali tako. Reci mi, sada je ovo savremeno doba došlo, pričali smo malo i da je sve manje pravih zanatlije i da je sve manje ljudi koji mogu to raditi na kvalitetan način kao što ti radiš. I da je onda od samim tim velika potražnja. Kako postižeš? Mislim, spomenuo si da se čeka, da imaš ne znam koliko artikla na čekanju. Kad ti ljudi kažu ok mi je da bude za mesec, za dva meseca? Pa, zavisi se da pola-pola. Ima neko da se naljuti ko molim, ko tri nedelje, ko ne zanima mi od. I vrati mi se onda posle dve nedelje. Ja, da bude pet. Sa loše urađenim proizvodom. To smo skoro imali isto neka blendirana torba bila. I treba sad se radi cijela restauracija i ja kažem čovjeku, ako može, po 8 nedelja. Ništa je ono kao sad da lupam rokove. Ne možemo stignu, mislim se stvarno ima toliko količina robe. Ništa čovjek dolazi posle ne znam kog perioda. Ona torba urađena nakaradno, iskasapljena cela. I reko može 8 nedelja i na kraju smo mu sredili, wow, trebao sam im prvi put da ostane. Tako, mislim, ono podeljeno ima neko da bude da neće dosta, ima neko da hoće. Ima opet, mnogo toga zavisi ako nekome treba sada, ne znam, za neki izlazak, ja i petak ne mogu da ti završim, ali ako ne znam, nekome treba, imam venčanje, ima svadbu,
Nije problem, stavite se, uradit će. Mislim, pogledam malo i te prioritete, mislim, imam da dubacim po nekog... Koliko je hitno, zapravo i da li zaista bitno toj osobi, da. Upravo to. Da, da, da. Pa dobro, to je korektno, sasvim. Ipak ne možemo ni preko reda. Ovo nismo trebali sada da kažemo, da ne bude bilo... Boga, bit će više venčanja u skorije vreme. Bit će više venčanja u skorije vreme. Pa da. Šalimo se malo. Treba mi kofer za venčanje. Tu smo, znaš, kao putujem, moram da imam kofer za venčanje. Koliko ste se navikli, koliko je sad potreba i obaveza da se bude na internetno društvenim mrežama? Kaže, Sanja, videla sam te na Instagramu, pa joj se svidjelo. Koliko je to danas moranje i koliko je taj marketing zaista bitan? Neophodan je u poslu, apsolutno. Bez toga, jer, ajde, pre nekad su bili podeliš flajere, radio, vesti i tako da reklamiraš se sada, generalno moderna doba, gde su ljudi na Instagramu, gde su pred, ne znam, pred spavanje, TikTok, Instagram, znači moraš biti aktivan na društvenim mrežama, ako bi želeo da privučiš tu neku publiku, opet, to je jedan tip publike, opet ako želiš neki stariji generaciji, njima ćeš ubaciti flyer u sanduče, tako da... Šta kaže otac što se tiče tog novog, savremenog načina poslovanja i razlika kada je krenuo? Je li se on sad prilagodio tome ili... Kakve, kaže neko, tata, ajde da snimimo nešto. Rekam, beži pre tamo, brate, što ću ja se snimam, pustiti mene da ja radim svoj posao. Rekao, tata, bit će više posla. Neka pustiti mene, tako da. Ne prihvata i dalje. Ti se tamo reklamiraj, što on kaže, izađi na internet, to mu je glavno. Treba nešto da se googla, se traži, izađi na internet. Tako da, kaže, ti izađi na internet, tamo ja ću da radim svoj posao i to je to. Pa dobro, vidi, znaš, teško je uopšte prihvatiti novo, savremeno, novu tehnologiju kao nešto što je preko potrebno, jer ranije, što ti kažeš, radilo se, znalo se, pa danas je zaista potrebno da se dosta bude na internetu, da se izađe na internet. I stare generacije, oni budu, ok, gde se popravlja, to je Balkanska ulica. I njima, recimo tako, ostalo Balkanska je poznata po tim svim nekim zanatlijama. Sada ove novije generacije, oni uopšte ne znaju kakva Balkanska ulica, kakvi zanati. Tačno. Ja ću, on će ti izađe da iz Googla potražim vamo tamo i to je to. Dobra stvar, kažem, u ovom mom poslu što sam spojio, ajde da kažem, te stare zanate i novi neki tehnologiju, ono su marketing. Ta dva sam spojio i... Ovo je rezultat. Je li tebi bilo teško da se na to privikneš, da snimaš proizvode ili ti je bilo do nekada? U suštini nisam nikom. Mislim sam prvo gostovanje čak imao pre 9 godina, da je bilo 8 godina. Tako da je tamo malo kao bila trema, nisam bio, ništa to sam posle probio i to je to, nije imao nikakva... Sad si nam lagan. I ovdje si bio pre koliko? 4 godine? 3 godine? Pa tako nešto mislim da je... Mislim u studiju pored. Kod Maca? Jesi kod Maca u studiju pored. Da. Mene sad interesuje, dosta ljudi naravno, to su uglavnom devojke ili ima, spomenuo si i da muškarci dolaze i da dostaju dosta stvari, ali uglavnom devojke donose po 20-30 predmeta. U suštini, da. Znači, te devojke da donese veće neku ličnu robu, ali malo mislim da si muškarac neki da donese, nije... Donese ono 10 pari istih cipela kao treba da mi se srede, ali bukvalno budu sve iste. Tako da žene već donesem ako malo raznoliko bude šareno. Budete interesantnije da radi. Tako je. On se je crne. Koliko je neka osoba najviše pari iz cipela donala? To je bilo pre par godina, mislim tipa 47-48 pari da je. 48 pari cipela i tražila je za petak. Da, i kao, ja kao majster, ovo mi je hitno. Šta tačno? Ja kažem, ove jedne kao ili sve, kao pa sve, kao, mislim onako što ćemo, danu da nosi sve, mislim, ne znam, dobro. Ajde, malo žene to gleda, ne mogu se odlučiti kojim odgovaraju, tako da razumem potrebu. Kao hitno mi je 40 pari, pa molim vas. Por favor, što bi rekli braća Francuzi. Da. To se nama ne bi desilo nikad, verovatno, ali mi imamo ono jedne za fudbal, za saunu, za košarku, za izlazak. Pa, boga mi, kakvi su muškarci postali danas, neki pojedinci, oni imaju više pari cipele patika nego žene, pojedine žene. Jel sam u pravu? Pa. Rekla sam pojedini muškarci, nisam rekla svi. Pa dobro, ništa, jedan muškarac na 1000 žena, to je okej. To potpuno ima smisla. Kažeš da imate dosta posla. Nekad vas je radilo troje, četvoro, sada desetoro, je li tako? Tako je, sad u totalu suštini imam. Znači, nas sedmoro je redovnih u firmi, a ovo sa strane su ljudi koji povremeno dolaze, koji su u istoj branši, kada mogu. Tako, suštini manje više 9-10. Jel tražite sada ljude specijalno za određene stvari? Za, recimo, Petra radi samo kofere, Mirko radi samo sandale ili svi moraju da znaju sve? Najidealnija stvar bi bila, ja sam u suštini sve delatnosti koje pokrivam u poslu, ja znam sve da radim.
nisam najbolji u svemu, ali sve znam, mogu uraditi da to bude kako treba. Ali trenutno imamo, znači, kolegu u suštini imam. Jedan koji radi obuću, jedan koji radi torbe, jedan koji radi farbanja, jedan koji radi kofra, mislim, to je raspoređeno. A što se, i to su generalno sve ljudi koje sam naučio da radi. Ti si ih obučavao, tako. Da. Jel, potražio sada, pošto vidim, mislim, hvala Bogu, ono, da kucnemo, evo je staklo i drvo, ima posla. Jel, potražio sada da dođu i da rade možda u firmi, da rade za tebe? Da se svoj oglasi, znači, javi se jedan čovjek na možda na pola godine. I to dođem u probni rad, ne odgovara. Mislim, imam u samom poslu, delatnosti, način kako radimo, stvarno kriterijumi su jako visoki. Jako visoki. Tako da je rijetko ko i da prođe. Znači, baš mi je neophodan pedantan rad, što ne zatičem toliko često. Lenji su danas, da se posvete onako poprilično dobro poslu. A ne mogu u samom poslu, jel te, brendovi stvari koje radimo, nema tu baš puno zezanja. Sad uzme neko zezan nešto, tako da baš ono mora da bude sve po pesu, što bi se rekao, ako žele da rade. Dobro, zato i jeste srećni misko broj 1. Mora da bude sve na visokom nivou. Pitam ovo zato što kažem, verovatno će u nekom trenutku, ono, i posao se razvija i to će biti potražnja sve veća, da ne bi ljudi čekali možda 2-3 meseca, nego da se uz pomoć neke nove radne snage možda to skrati. Prošle godine, znači ja to kažem, radilo se 3-4, rokovi su bili tipa, ne znam, 3 nedelje. To je standardni ekip. Sad nas duplo više radi, rokovi su 3 puta veći. Stvari količina robe. Što je nekada stizalo, ne znam, nema 10 pari, sam stignu, nema 50 pari. Ne može fizički da se izbaci ako želim zadržim to, znači neki kvalitet. Da, slažem se. Gledam sad, imam neke plesne cipele koje su davno odrađene, nisam ih nikad nešto pretvorio nosio, su odrađene loše. Mene je mrzelo da ih nosim da se odrade dobro. Znaš kad ti prave nove, pa ja kažem nisu mi dogovarale nešto, pa rekao, ma nema veze, nosit ću ih. Znaš ono kao tako, to govori o meni kao neko ko vodi račun o obući i o ovoj devojci i ženi koja je donela 41 par. Ali pazi, znaš, evo kako si rekao, znači da muškarci imaju dosta obući. Ti malo pre kažeš, imaš jedne za futbal, sad jedne za ples, pa jedne za trening, pa jedne za izlazak. Malo je to već dosta obući, tako da... Mislio sam da koristim iste jedne, koristim za sve. Na to sam mislio. Dobro. Na to sam mislio. Nisam da... Znaš, kad smo bili klinici, ono, vidiš muškarca, ono ima patike za futbal, lupa. Mi onda iz njima ide na rođendan, trči napolju, sve radi. To ono, mama kad kaže, da sine, da kupimo cipele patike, da možeš i ovako diknuti. To ti je to. Cipele patike, naravno. Možda igraš futbol u njima, možda izjeđeš. To je to. Da, može, da mogu da budu. Ne, da sam kad sam bila mala i onda nisam imala puno obuće. Neko mi to ostalo kao trauma u životu. I sada, ja kad otvorim plakar, ja ne znam koliko pari i obuće ja imam. Kaže, mama, pa ti kada si s onoga postala? Rekao, mama, šta ću? Kad sam bila mala, nisam imala, sad kad već mogu, onda... Mislim da to ne veze s tim. Mislim da je samo žensko. Žensko? Pa mislim da, iskreno ti kažem. Mislim da prosto kod vas funkcioniše ono, znači ste po primjeru, jao, vidi ih, ali imaš crvene, ali nisu te crvene. Mislim da je to taj... Nije ta nijansa. Ovo je više bilo pravnik. Ja imam toliko zato što kao mala nisam imala, pa sam sad morala da uzmem. Pa da. Ovo je znači klasično pravnik. Bukvalno, kao ne, samo da nadoknadim, ono, kao imam sobu sa cipelama. Ima sobu sa cipelama. Da. Nije soba sa cipelama, nego cijela je onako plakar sa... Znači, od poslednje, od prve do poslednje, sve popunjeno. Ali dobro, to je dobro. Zato što se donese onda dosta pari. Da. Pa da, ali samo da nisam vidjela to na Instagramu, na primjer, ja sam prošle godine slala, poslala dva para sam poslala u radnju koje sam kupila. Ali sam to morala da šaljam preko granice, jer butine mi nemamo u Srbiji. I onda sam to morala da pošaljam tamo, pa oni to da srede, pa onda da mi vrate. To je procedura. Ovako znam da si sad ti tu, tako da ću tebi sve da šaljim. Reci mi... Kako, relativno slično bude dok pošaljš, dok završe, dok vrate ili dok mi ovdje uradimo. Ali dobro, ali ovdje si ti tu, a ovdje... Pa ne moraš daleko da se... Nema da negde usput da dobiju noge, znaš, da pobegnu. Jel su dolazili, ste zvali iz inostranstva da ti donose... U suštini šaljem ljudi robu u poštu. Evo, sad konkretno smo imali isto neka brendirana torba i Slovenija je devojka poslala. Vidjela nas je jao kao morate da mi uradite ništa sredili i sad trebamo da vraćamo nazad. Tako da ima malo pa mi stiže, nije to... Moć interneta, da. Moć interneta, upravo to. Internacionalni biznis. Hoćemo da pokažemo gledalcima. Hoćemo, da, to sam sad baš teo. Da znaju o čemu se radi, zašto mi je toliko oduševljena.
da imamo primjer. Evo ovako, ja ću otvoriti ovo nakon nas na Instagramu, pa ćemo mi to da podarimo sa vama. Dakle, imamo pre i posle. Dakle, ovo je pre. Evo, možemo to i da uveličamo. Evo da vidite. A ne, moj ovo je posao u na početku karijere kad sam radio. A nije, pa, dobro, ajde, onda ćemo, idemo, evo mi to sad vidimo. Ovako ćemo. Moram sad opet svaki da pomenu osobu. Možeš da uđeš kod njega na Instagram pa ne moraš da ovaj... Možeš, tako nije problematika. Ovo je jedan od poslova. Neverovatno kakva je muka bila da se sredi, ali ovo je takva transformacija da tu nema. Kompletno ova prevrnuta koža je bila oštećena. Restaurirali smo, sredili smo ih. Mogu ti reći, ovo su kao potpuno nove. Da. Ovo je bilo baš zahtjevno, ali čemu je stvar? Ajde, okej, okay, i ovaj brend, koža je jako kvalitetna. Mm-hmm. Ona se jesi izlizala, jesi se oštetila, ali ako naprosto imaš dobru podlogu za posao, on će mnogo dobro ispasti. Ako je, jel te, neka loša koža ili neki veštački materijal, napravi se, ali opet može to i da se više dotira. Da, evo ovako ćemo ući na profil, pa ćemo možda tako jednostavnije. Dajte baš onu torbu koja je bila bukvalno pocepana, Louis Vuittonova. Hoćeš možda ti bolje... A, uvidi ovo. Dobro, to je rađeno. Dobro, ovo je malo promjena boje, to je malo zeznuto u ovom slučaju bilo. Ovo je prethodne sive patike, to je, što bi se reklo, dobar dan. Nije ništa... Ništa specijalno. Ništa zahtevno. Možda je bolje da ti ovdje pronađeš, ako želiš, slobodno, evo ovako, pa da možemo da vidimo te neke veće transformacije, zaista od momenta da neko uzme i da poželi da baci. Evo, vidi ovo. Ajde, vidi. Znači ovdje imamo situaciju, ovo mislim da je neko pokušao da ukrade torbu. Da je istrgana iz ruke i da je se iskidala cela. I ovo je recimo posao koji smo morali, to je to što sam radio, znači recimo nekih 10-11 sati, ne htjem se ja koliko je tačno bilo. Bukvalno je totalno uništena. Posao, to je znači posao koji smo čekali da vidim, evo ga ovdje, završava se video. Deo znači gdje smo kompletno celu torbu prošli ručno, izradili sve i nakon toga izlili ovu ivicu. Sjaj. I ovo su mi dugogodišnje već mušterije, samo je žena rekla, wow, je li ovo moguće da je ovako uređeno? Da, vidi, pa pazi, pogotovo kod tih skupljih predmeta, da kažem tako, obuće ili torbi, baciti tako nešto, onako, svima mi palo na pamet, ne mogu više da koristim, bacit ću ovako ti potpuno zapravo... Tako... Učiniš da bude novo novcijat. Lady Dior. Jo, imamo sad smo jednu fantastično lakovanu belu torbu. Cijela ima neke mrlje fleke, prefarbali smo ju u crno. Znači, ono, kao gledalo, možeš to gledaš u torbu. To ne treba ima gledalce, mogu slobodno na sve. Ne, bukvalno, tako da... Uzmeš torbu. Da, nađi slobodno. Čekaj, ja sam samo... E, sad smo izašli skroz ili gde već. Evo ga. Tako da, ne znam, bila je u suštini, ima, kažem, kako se zove... Čekaj da vidim, nisam iskreno, budem redko kad ja više ulazim na stranicu. Ima ko se time bavi, jel' tako? Ima, u suštini. Pa naravno. Nekada je bilo, kako se zove, da sam ono, u suštini manje više sve radio. Evo, ako ćemo, na šta ćemo? Pronaći ćemo sada, idemo na reklame, pa ćemo da pronađemo ta što možemo da prikažemo, vraćamo se brzo, ostani tu zna se. Mi smo, vi ste, oni su. Jo, kako nam je lep kadar, bravo, ćela i pogledaj ovo cveće. Divno je, zaista. Mi smo i biti ćemo fini. Ne, mora da pohvalim. Moram pohvalim, svaki put kad ćemo vidjeti tu imamo neko cveće u kadru, malo eto da nas razveseli ovog cumurnog jutra, sinoć opšta oluja kroz koju smo prolazili, kad smo se vraćali nazad, jutro zapravo, nije sinoć nego jutros. Danas nadam se biti lepše vreme, da nas čeka lepše vreme, kao što čeka lepše vreme za vaše zapravo cipele, tašne i torbe. Ako je u pitanju Mićko, sigurno ih čeka neko lepše vreme. Stižem neke porukice, evo piše nam Ana Ponović, kaže super ste, svako jutro vas gledam. Da li može Mićko da ostavi neki kontakt da možemo da ga kontaktiramo, pozovemo i da se uputimo? Da li se jave preko Instagrama ili... Preko Instagrama, znači servis.mićko, tu možete da se javite, pošlijete fotografije pa se svi dogovoramo dalje oko posla. Ukoliko nemaju Instagram, to je sad možda pitanje, neki ljudi nemaju, ili postoji neki sajt ili neki kontakt? servis.mićko.rs. Eto, dakle na Google-u to imate svi, hvala. Dakle, Google servis.mićko, izađe, vi kliknete i... Uputite se, sve što vam je potrebno. Eto, Ana. To je to, imao još par pokusica, kaže veliki pozdrav, obožavam vas gledam, pročitala sam neke poruke na internetu. Važi, dobro, važi, Milice, pozdrav.
Koleginice Sanja Stanković, koliko ćete pari da odnesete? O, to sa mene interesuje. Da vidimo kad će... E, pa neću puno. Imam dva para patike. Jedne su Balenciaga, druge su Versace. Imam jednu torbu. Nebitne su sada. I imam jedne sandale Valentinove. Četiri predmeta odem. Da, četiri. Tek je ovo za kamere četiri ili će stvarno biti četiri? Stvarno će biti četiri. Dobro, okej, vidjet ćemo. Stvarno će biti četiri. Ali znaš kako se koje budu trošile, tako ću ja jedne po jedne da nanosim. Mičko. Već mi prvi dan četiri kao, jo Mičko, vidi što mi se desilo. Vidi da potrošile se 10 para. Možda još jednu torbu, ali čisto malo da se onako osveži. Znači dve torbe. E, vidi. Ti ćeš biti, evo, tačno ćemo znati, ti ćeš znati najbolje koliko će koleginica donese stvari da vidimo da li je ispoštovala ovih 4 plus 1. Jeste, da su baš kritične. Znači, te četiri stvari su, ne, tri stvari su baš kritične i one baš moraju da se poprave. Ovo ostalo može da prođe. Ne, sad nemoj, dajmo dalje ideje, sad će biti kod kuće. Pa i ove su ipak kritične. Ajde, gde je 5, tu je 6, 6, 7, 7, 8 i... Da, znaš šta, zove zna. Ima i mnogo onih koji ne zna, zaboravaju da ih ima, pa stoje tamo, verovatno njih ni naša, ni ih iskopala. To sve što nije bilo pomoć, to sam bacila i neke stvari sam i poklonila, tako da sam ostavila ono što mi je baš na srcu drago, a što ne mogu da se odbojim od tih nekih stvari. Kako funkcionišete sada preko leta? Radite uredno sve, ćete imati neke godišnje, ćete dati sebe oduška ili... Ove godine, u suštini, prethodne svake smo imali kolektivni, to glavno bilo ono mesec dana, zatvorimo radnju. Nema nas ove godine malo drugačiji sistem, kako se zove, tako da u suštini radit ćemo cijelo leto. Cijelog odmora. Dobro, znači uvek dostupni da ljudi mogu da ostave. Tako je. Ponedjeljak, petak, toku radnog vremena smo tu. Dobro, sada si više kažeš, pa možete da se smenjujete, verovatno, po toga. Pa da, tako sam i napravio, svako će ići izmeniš na godišnji odmor, tako da će firma ovo leto funkcionisati cele godine. Ujedno, leto je, kao da kažemo, špic sezone. Koferi, ljudi putuju, treba im i putaju, onda i mnogo, najviše stvari u suštini leti ide. Da, vidiš, nisam razmišljao o sezoni putovanja da je leto. Da. I kad smo kod kofera, baš odim jedno pitanje. Kako se pristupa popravkama na koferima i torbi i kako se, znači, da li postoji neka razlika kako se to nekad radilo tada i danas? Kako se radilo na početku posla i kako se... Da. Pa u suštini kako se zove, ajde, pre recimo za torbe kad su se radile popravke, ajde da kažemo i... Same usluge bile stvarno skroman neki asortiman usluga da mogu da ponudim. I onda to je vremenom se posle razvijalo, tako da sada se pristupa dosta ozbiljnije, da kažemo, prema bilo kojem artiklu. Bila cipela, tašna, torba, kofer, mnogo ozbiljnije da to bude. Znamo da, mislim, kada učimo, idemo na neke edukacije za neke poslove, ali da postoji neka edukacija u vašem poslu? Ne. Svi ste samouki? Tako se uči posao, mislim, zanat kao i... Kao i svaki drugi zanat, jel te, ti možeš u školi, škole čak mislim nema, se zatvorila sad pre koju godinu, ti u školi možeš naučiti neke osnove, ali ti pravo iskustvo stičeš uz rad. Još pogotovo u ovom poslu sve je raznovrsno, ne može se desiti dve iste stvari. Može meni stigne ista cipela dva puta, mislim ono kao isti model i sve, ja ću prvi put pristupiti poslu na jedan način, drugi put ću pristupiti na drugi način. Tako da nema dve iste stvari, tako da uči se... I prvo je od skolena na koleno, a onda i naravno praksa je najbolja u tome. A da li postoji neki komad obuće ili torbice koja ima poseban značaj za vašu radnju? Pa ne da mi nešto pada na pamet. Imam sad nešto. Prema to vam ne pada. Možda nekome drugome više nešto što ste odradili. Preće biti da je meni. Preće biti da je to klijentu nešto jer opet to je njegova torba. Meni nije draga torba. Meni je torba ko torba. Nemam trolje, ali ima puno da donese ljudi, kako se zove, budu stare neke torbe. Ovo mi je od tog i tog rođaka i tako dalje. Na sredi mi ako može da ima neku sentimentalnu vrednost i to često dolazi. Pomažemo koliko možemo. Na početku taj prelaz, evo sam me interesuje, jel si bio malo uplašen ili da li je postao određeni strah kad ti neko donese baš nešto, eto, firmirano, onako skupoceno, pa kao kako ću, šta ću sad sa ovim, u smislu da li će to biti dobro ili si prosto ono od starta bio malo, da li je bitno, da li je 5 ili 10, isto je. Imam veliko, kako se kažem, ajde, znanje, ono, samo poznavanje delatnosti, pa nemam tih problema, ali opet ne mogu da kažem, mislim, dešavalo mi se da primim neku robu, to može, tako će, napravit ćemo sve.
sad krenem da radim, nema teoretske šanse da napravim. Ništa, pozovem klijenta, kažem, ne može na taj način da se uradi. Mislim, dešavalo mi se par promašaja da sam imao, jel ti ja sam čovjek promašen, ali uvek znači, nađemo neku kompenzaciju. Ako ne možemo na taj način, možemo na ovaj način, pošaljem, dođe klijent u radionicu, možda objasnim šta kako, malo ćemo izmene neke, prihvati ili ne prihvati, mislim, to je njihovo izbor, ali nisam imao situaciju da, ono, da neko kaže, ne, neću uopće mi raditi. Ok, ja da napravim i najbolje što može, napravim, mislim, najbolje što mogu. Interesuje me sada za naredni neki period, tehnologija napreduje, imamo sad ove ChatGPT-eve, možda će nas zameniti u nekom trenutku. Zanat je tu uvek i verujem da će biti. Šta misliš ti, za 10 godina će se nešto promeniti? Ja bi najviše da ChatGPT, kako se zove, da dođe u komenu poslu, super, bilo bi od pomoći, ali stvarno ne vidim šta može bilo šta da radi. Manuelan je posao s rukama i to je to, tako da... Neki robotić, nešto. Da, možda kafu, eventualno. Da, ono si ja. To je sve što može da bude. Da, mislim, sad postoji oni roboti koji donose hranu na kućnu adresu. Znači, restoran stavi hranu u robot, robot lagano ulicom ide do adrese i ostavi hranu. Nešto može, cipele završimo, spakujemo u robotić, neko ono deze na adresu. Molim lepo. Najćemo i za njih mjesta da rade. Eto, čuli ste robotići. Imamo poruku od OG, kaže za nas dvoje poljubac. Dobro, hvala OG. Pita Mićka, može ja sredi kopačka dorlova, možda je problem u njima. OG nam je uvek inspirativna i duhovita. Da. Kako se suočavaš sa izazovima u pronalaženju kvalitetnog materijala za rad? Jo, sve nam je uvoz. Sve uvoz? Znači, sve uvoz bude, znači da nađem određeni brend, ne znam, u Americi se proizvodi, nema distribucije uopšte za Evropu. To je muka živa, mislim da se sve navuče i to je ono što mi dosta izdvaja samu firmu od drugih, jer imamo i džonove za ovo, i džonove za ovo, i ne znam, i flekice, i 200 nekih stvari rad drugih, tako da sve ide od preko. Ovdje kod nas je baš nikakav izbor. I koliko dugo se čeka na neki materijal? Koliko se najduže čekao za nešto? 6 mjeseci. 6 mjeseci? 6 mjeseci. Au. I to mi trebalo, konkretno neki rajfešlici su bili, ali stvarno su bili posebni po svojim specifikacijama, karakteristikama, da kažemo, jedina fabrika ih proizvodi u Japanu. Od tog nekog brenda za rajfešlice s kojim srađujemo. I bio čovjek, ono kaže, ok, poručili smo, oni Japanci su ga napravili, ne znam, za 5 dana je bilo spremno. Čeka kontejner da se napuni da bi se poslalo za Evropu, pa kako već je, tako to mi najduže bilo. Da imaju, ne znam, poručivali smo, bili tipa flekice, čekam prosječno 2 do 3 mjeseca. I malo je nezgodno da moraš da uzimaš mnogo veliku količinu, jer ne znam li će mi otići ovog mjeseca, ne znam, 500 ili će otići 2000, tako da malo bude tu natignuto, ali dobro, snađemo se uglavnom. Dobro. Mislim, vaši klijenti su strpili u tom slučaju. Pa, redko kad se desi da nemamo na lageru. Stvarno, ono što je kompletna radionica, magazin i sve je puno. Čim vidim da smo došli do neke situacije, odmah poručujem veliku količinu da mi se ne desi, bar koliko mogu. Mislim da pokrijem određene stvari, moram da poručujem je što te čekam. Mićko, možemo tamo, evo, pristigli smo do kraja gostovanja, pa možemo tamo da spomenemo gledaocima još jednom, pošto vidim, piše i dosta kako da te nađu, da spomenemo to još jednom da im ostane u glavama. Servis Mićko, Instagram? Instagram, servis.mićko, na Google, u suštini ukucate servis Mićko, odmah će vam Google izbaciti našu firmu ili na web sajtu servismićko.rs. Evo, mogu bi za kraj da kažeš neki savjet mladim ljudima koji bi želeli da se bave poslom kojim se ti baviš? Posao, sam kako su zanat, kao zanat je fantastična stvar. Može da se živi lepo, može da se radi, sve može, ali mora mnogo vremena da se izdvoji, tako da... A za sve dobre stvari je potrebno vreme. Potrebno je upravo to, potrebno je vreme i delatnost je fantastična. Hvala ti puno što si bio naš gost, uživali smo, a mi ćemo se vidjeti eto i kod tebe u servisu. Sve dogovore. I obećala sam 4 stvari ću doneti. 4+1 ćemo ti dati. Dobro, 4+1, ajde, dobro. 4+1. 4+1, da. Evo ovako ćemo, da, 4+1 će da bude 8. Odlično. Reži je odrušena nama. Ništa, idemo, poštovani gledalci, na pregled noći drugi za danas. Dakle, vi malo uživate. Vraćamo se kasnije u studiju. Mićko, hvala ti još jednom. Hvala vam.